bili dobri, bili ste okej, okay, imali ste, što biste vi tamo rekli, korektan za drugarski odnos. Sve do jednog trenutka kada je bebica vaskrsao posle onog ponora sa Teodorom, pa opet postao, da tako kaže, komentator. Nije tad, Ari, izvini što te prekidam, nije tad. Pre toga, bebica je uvek voleo da komentariše i tu uvek je bio tu. I ja sam onako bila besna njega što je nešto iskomentarisao, nije mi se svidelo, rekao kao ti si sujetna, ti ovo, ti ono. Ja sam mu rekla, ma, možeš da mi PK, ne moramo se družimo i nismo. Posle smo za Novu godinu normalno čestitali. I tek posle stvarno mi je bilo krivo zato što u tim trenucima, znaš, ja on nikad nemao konflikt. E, posle što ti kažeš je vaskrso i to pričao, nije meni problem da on komentariše i da priča. Nego što nema potrebe prema meni da oseti gnev. Sećam se da je Matora na intervjuima kod mene nedeljom u Šiša baru ili tokom šetnice, poslednjih nedelja u više navrata mi je govorila, ja stvarno ne znam šta taj čovek ima protiv mene, zbog čega me mrzi ili zbog čega osjeća baš toliki gnev i hejt prema meni. Šta bi ti odgovorio na to? Matora je mislila da je svi mrze tamo. Kogod komentariše onako kako jeste, Matora smatra da je neko mrzi. Ona je to rekla posle iza Đedovića i Đedović nju ne mrzi. Dobro, to je druga stvar, bebice. Mi se družimo, ali ja sam s tobom bila okej. Brate, ti i kad pričaš prema meni, ti ne komentarišeš. Moraš da shvateš, to je normalno što ja, on se svađamo, jer se mi znamo i pre realitija. A gledaj ovo, ti i ja smo, brate, prošli tamo dok su te svi respekt. I sad ovo što sam pozdravila, ti znaš zbog čega sam. Što Stefana i Mariju ne razumijem šta... Ne, ti znaš zbog čega sam. Ne znam zbog čega. To nešto ima veze sa bebicom, šta? Ja bebicu respektujem za neke stvari, koliko god ljudi misle da priča nešto vamo tamo, on stvarno neke ljude poznaje koje ja poznajem. Ali poenta cele priče nije poenta to. Koja je poenta te cele priče? Kažeš koja je, ti stalno imaš neku poentu priča, nikad nikad. Ti pozdravila te ljude da bi spustila loptu sa bebicom. Ne, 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 ne. Ti misliš da ću ja sam zbog Stefana, nešto zbog Marije? Nego to su moji, ne, to su moji drugari koje bebica isto poznaje. Ali hoću da kažem bebici, ne moraš da komentarišeš nekoga da ga hejtuješ. Možeš da komentarišeš onako kako ti misliš. Ja mislim da bebica, posle toga kad sam prokomentarišala za Teodoru i za Gačića, što je istina, da se on tad okrenuo prema meni. Iznervirala i možda pogodila u slabu tačku. Ja, nikad nismo imali neki problem, niti bilo šta. Ja nemam problem da on meni kaže, slušaj, tako, tako, to, to, razumiješ, nemam problem. Matora, ima problem. Ali gledaj, ti bebice kad mene komentariš, ono što njoj ne odgovara i ono što njoj ne ide u korist i ono što njoj ne ide onako kako je ona zamislila, to njoj smeta i odmah neko ima hejt prema njoj. Ti kad si se javio na poziv, ti si, brate, hteo mene da poniziš na sve načine. Znači, da bi me komentarisao, imaš argumente, kaže ih i sve, a nema potrebe da ti imaš gnev prema mene. Ja prema drugim ljudima... Ja nemam nikakvu gnev prema tebi, ti ne razumeš, ja komentarišem samo onako ako ja to vidim. A tebi to ne odgovara zato što ti misliš da je to kontra i zato što si ti upravo. I ti misliš, ako ti meni konfrontiraš ili nešto, kažeš da ćeš ti nekom se dodvoriti. Kome? Pa, gledaj, ne znam kome, ti to moraš da znaš. Ti uporno... Dvodvoran, kako sam se ja nekom prodao, to si ti, Marinković, Bojena. Šta sam ja tebi uradio, imaš nešto lično da mi kažeš, da mi nešto zameriš, lično ja prema tebi? Čoveče, ja tebe komentarišem, to što tebi ne odgovara na način koji ja komentarišem. Ne, nije istina, bebice. To što se ja slažem sa mišljenjima nekih ukućana koji su bili Anita, Anđelo, Đedović, Kačarenda. Kad si odgovarao, kad si me komentarišao, sam te uvredila, osim kad smo imali sad konflikte, sam te uvredila ikada, tamo unutra. Jesi, indirektno jesi. Kada? Ima klip onako, slali se. Jel pamtiš neki primjer? Nikada, jedino što sam to komentarisala tada Teodoru, mi to nismo ni videli, nego je nama Terza tad signalirao i stvarno je to bilo sa Gačićem. Onda smo na kraju mi ispali idioti, nije ni bitno, oni su sad zajedno, nije ni važno, znači ja ne volim to kao, ali bebici, ja lično, nikad ništa. Jer gledaj ova, na šta je fora? Mi smo, znači on je tamo 3-4 godine nebitno, kad je bio najgori, kad su ga šutirali, niti on meni, kad sam bila s Miljanom u najgorim odnosima, nikad se nismo svađali. Ja ne vidim razlog da se mi sad svađamo. Hoćeš da kažeš da si mogli tekako da ga gaziš, uslovno rečeno, kada su ga gazili drugi ukućeni u nekim prethodnim sezonama, a da to nisi činila. Naravno. A da on to sada radi tebi kada se neki ljudi... I uvek je prihvatio kritiku moju, ja bi njegovu, ali brate, svaki put osetim gnev. I u pozivu, ja sam njemu rekla svaki put... Ti osjećaš gnev zato što ti misliš da kogod... Zato što si gnev. Nema mišljenje kao ti i ko je kontra od te... Ne, bebice, evo gledaj, evo daću ti primjer. Evo daću ti kako ti kažeš. To je tako, zato što ti ne možeš da prihvatiš ono što je istina i ono što je činjenica. Evo, na primjer, uključio si se, imao si pravo da prokomentariš emisiju, da javiš se za Munju i sve. Naravno, prokomentarisao sam i onda si ti počela...
O čemu to da pominješ sad moja roditelja? Zato što mi je smešno, druže, tebe, javlja se tvoja mama da te brani ovde, da li te se neko odrekao ili nije. Ne, šta si ti rekao? Ako ti to nemaš u podsvesti, ako ti ne misliš o tom, jeste reality mama. Čim se uključuje? Čim se uključuje? Evo da te pitam, da li se ikada ona... To sam rekao i za Ša isto. Ša sam rekao da nije normalan konj, 45 godina traži da ga tata i mama brane s polja dok je unutra. Dobro, Ša se Zoki oglašava, stvorite. Da li ti misliš da se moja mama ikada negde oglasila? Pa jeste, se javljala za red, na red je bila dok smo bili unutra. Ne, kako ne? Ne, bio je moj brat na redu, Nikola, i Ćale je otišao da me odbrani, mislim da je bio, da li... Što ima potrebu neko da te brani? Što ima potrebu neko da te brani? Bebice, znači, ti to imaš u posvesti da su hteli da se odreknu tebe, da su hteli da ti prave haos na svadbi. Znaš što je mene bolilo, sad ću ti reći. Kad je ispalo sve to, iskreno, drago mi je, trebalo je ranije da se... Ja, matora, posle 10 godina i svega što se desilo s tvojom porodicom, ti se sad setila kao matora se dodvorava, provodi vreme, stori s porodicom. Na što je meni krivo? Što si ti meni poveravao za svoju porodicu? Pa šta je sporno? Ja to skažem sad. Pa ti ja ne uzimam usta. Ali šta je problem? Ako smo se i Munja i ja pobili u emisiji, ako je on to pomenuo, ne vidim da ti u razgovoru opet to pominješ. Ti si nasrnula na njega isto koji na mene što ti kremaš imaš. Ok, dobro, ja sam isto se tebi unula u facu i to nije bio kontakt. Ja mogu da se unesem u facu, mogu da te plinu, ne može niko mene da udara i da gura, ali nebitno to. Pa ti si prva, ali opet si ti prva. A hoću ti kažem, gledaj, zameri meni šta hoćeš, komentariši šta hoćeš. Pa čemu to da pričaš za roditelj, još se posle ti javljaš i da pričaš i govoriš da je to istina. Zato što mi je smešno, druže. Pričaš, moji roditelji se ne oglašavaju, moji roditelji ne pričaju ništa i uključuje se tvoja mama tebe da brani, da kaže da to nije istina. A ti si pričala da su hteli da dođu na svadbu tamo da ti prave haos, brat da rasturi svadbu. I kad si se javio u pozivu, ja sam ti ja rekla da je to istina. Ja nemam problem to da kažem. Da, moji roditelji su hteli na sve načine da spreče to. Hteli na televiziju da dođu da se odrekne tebe. To je istina. To si sve ti pričala. Mulja ti sve to rekao, ti si počela na njega. Ne, nije, on rekao druge stvari. Samo ti kažem, ja sam to lično tebi pričala dok si ti, kao što Munja kaže da je tešao, niko nije. Jedino ste ti i Teodora bili sa Anitom tada. Munja je tek posle došao. Ja sve znam šta se desilo, jedino si ti. Ja sam tebi to sve rekla. Ja sam rekao i unutra dok sam bio da mi je žao što nisam više verovao Aniti nego... To je istina. A gledaj, oni su meni pretili da me uplaše. Na što je problem? Što sad svi to, samo ti kažem, koristi i ti... Meni niko nije pretio. Ja sam bio u goroj situaciji nego ti, niko mi nije pretio da bi se ja uplašio. Meni nikad niko nije rekao da bi se odrekao od mene. A gledaj, na što je fora? Što si ti iskreno sa mnom pričao o svojoj porodici, pa ja to nikad ne bi iskoristila. Što, ja sam pričao s bubicom, to se sve čulo. Ja i ti se nismo videli napolje da smo pričali nešto. Ti sad pričaš neku priču... Bebice, pa ja sam tebi pričala sa bubicom i njega. To si ti pričala. Jesam ti pričala. Pa kad je Munja, kad smo se ono... Nije problem to, bebi... Rekao druge stvari. Da ja ne viđam, da ovo, da ne brinem o njima, druge stvari. Bebica nije to rekao sam to. To si ti isto pričala. Isto si ti i Anita ste pričali to. Da si prošle godine kad si izašla, jedan put ili dva put bila kod roditelja. Da, jel si ti pričala to? Da, samo da ti kažem. Šta je problem? Ja hoću s to... Ovo me je najviše zabolilo u tvom razgovoru zato što možemo da polemišemo svemu. Zato što ti to znaš i nemam problem da kažem što je istina. To tebe boli. To tebe boli zato što ti neko kaže ono što je istina i ono što si ti rekla. Da, zato što neko pamti što ti kažeš. Ako ja tebi kažem tad kad si bio u Zanitu da je to istina i da sam ja tad se odlučila za nju, ja sam bila protiv celog sveta. I šta je sporno onda? Što si skočila na Munju? Zato što je rekao da i dan danas se ne viđam s roditeljima, da im ne pomažem, da su bolesni, da ne mislim na njih i sve. Ti si pričao argumentom, ali ne trebaš posle te svađe kao da ti kao nešto braniš Munju. Ti meni možeš da kažeš sad šta hoćeš. Ja prema tebi nemam hejt. Razumeš? Što sam ja branio Munju? Ja sam rekao samo ono što si ti rekla i što si ti pričala, druže. Znam, bebice. Ti pričaš sad nešto kod da sam ja rekao da tebe se odrekli. Bebice, da ti kažem, ja i ti smo bili u situaciji, znaš šta, hoću ti kažem, to sam rekla i Darku. Ti i ja smo bili, ti si se isto u porodici, ti nisi išao, brate, isto zbog svog izbora. Ne, ja sam išao. A to je velika razlika. Ja sam išao u kući, samo nisam živeo tu. Kad si išao sa Miljanom. Tako je. Samo si razdvojao ljubavni život i porodica. Jer ti poslao pismo pa je Miljana iscepala. Jeste. Jer ti tata, došla premijera pa tata zatvorio vrata. Naravno, zato što neće da se eksponiraju medijski. Ne daju nikakvu izjavu, ne daju ništa. Evo Darko, koliko su puta zvali tamo, ništa neće da se...
Ja ti se javi zato što si ti zvao i nevezano za... Ja razumem da ljudi koji nisu to proživali. Ti i ja, koji smo zbog naših izbora... Gledaj ovo, i ti sad mene kinješ zbog nekih stvari, a ti se doživio možda gore od mene. Zato što se ponaš agresivno, pričaš munji, napadaš munju, pričaš gluposti neke, a ti si to sve pričala. A čekaj, zamisli da ja sad tebi kažem, tebi se otac odrekao, ti ne brineš o ćerki, ne brineš ovima, ne brineš onima. Imaš pravo da pričaš, druže. Ali ja nemam potrebu uopšte da ja tebi dokazujem da to drugačije, zato što ja znam da to nije tako. A ti razumem. To imaš u glavi da nešto postoji, da će nešto, da je nešto moglo da se desi i zato ti se pravdaš. Ne, pa sad ću ti reći, način, ja se, evo, to, je, to mi je mama rekao što se ja pravdam. Pa, ne valja kada pričaš istinu kad se pravdaš, ne valja kada ćutiš. Evo reći ti što, zato što mi je muka što ćutim toliko, a opet kad se pravdam i sve, muka mi je jer ja mogu da se dičim sa porodicom. Mogu da se dičim. Ja nikad nikome nisam rekla, ali mi je krivo što u tim trenucima kad si ti bio bica be onaj koji je tu sa nama, ja sam pričala o svemu tome. Ti pokušavaš nešto da okreneš u svoju korist. Nisi u pravu. Ja sam pričao sve ono što smo ja i ti pričali unutra. Ja tebi kažem, ja nisam, to si sve ti pričala za svoju korist. Evo ja ti potvrđujem. A meni je krivo što si ti potvrdio Munjinu priču. Pa ti si to pričala, čovječe. Ne, Munja je rekao. Ne, nisam. Jesi, Munja je rekao da se ja i dan danas nečem sa roditeljima, da ne pričam sa njima i ostale stvari. Ti kačiš story svaki dan sa roditeljima, sad dokazuješ nekome da si čekaj, ti dobra, da si fina. Čekaj, misliš da to kači namerno da bi pokazala pa normalno, da je brižna čerka i da pa je normalno, da bude da je ona sad tu kao sve super. Kome dokazuješ? Evo, mogu te pitam. Zato, znači, imaš u glavi... Kači, a što ti ne kačiš story? Zato što ne želim. Zato što ne želim, ja nemam potrebu da dokazujem bilo kome, bilo šta ja znam šta je i kako je. Ne, a šta je fora, što ja ne dokazujem, istina je. Nego šta radiš? Evo, gledaj ovo. Pa onda tako sam dokazivala i prošle godine sa Anitom. Za razliku od tebe, ja kažem isto ko što ti pričaš. Znači, podržao si nekog ko je lagao za mene. Ovo, ja tebi priznam, sve sam ja to pričala tamo, ja nemam problem. Naravno, lagala je dok je bilo s tobom, normalno. Da me is... Nego zato što si ti rekla da laže. Ja njoj rekao. Naravno. Kad sam joj rekao? Pa što je lagala? Pa ovo sad što ona hoće da kaže da je Anita lagala za nju, za porodicu. Si to htjela da kažeš? Ne, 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 nisam rekao. Nego šta si htjela da kažeš? Rekla sam ti da je Munja lagao, da sam ja ovo što sam pričala, što ti kažeš što je istina, nemam problem da potvrdim. Razumeš, nemam problem da potvrdim. Ali sada, evo da ti kažem nešto. Nemaš problem da potvrdiš. Hoće da kaže Munja je lagao, da ona ne vodi računa svoje porodice, ne brine da ih feriđa, ti si potvrdio njegovu priču. Ja sam rekao ovo što je ona pričala. Bebice, ali mi je krivo da sam pametna bila, da nikad nijednu devojku nisam kačela ni Instagram, ni ti nikoga. Nego samo sebe i svoju porodicu. Nego sam njih stavljala u drugi plan zbog nekoga. Pa da bi ih kačila, mora bi da provodiš vreme sa njima, razumiješ? Pa i šta je sad problem što provodim vreme sa njima? Pa a, ti to sad provodiš da bi nekom dokazala da si ti u pravu da to... Ma nemoj, misliš. Da, čekaj, hoćeš da kažeš da nam provodi iz tih nekih ciljeva i interesa, a ne zato što zaista uživa u porodicu. Evo vidiš, opet pričaš sad, mi kažeš, a to nije istina. Istina? Pa to nije istina. A što radiš to onda? A što ti onda se sada pravdaš na početku emisije da si bio sa Ćaletom u dobrim odnosima, da neće, a nije tako? Kad nisam bio? Slušaj, neću pričam o porodicama. Pa možda da pričaš, pa mene pričaj slobodno. Mene je samo slobodno. U tvom pozivu zabolilo što si podržao Munju koji je lagao. Nemam nije problem da kažem šta što sam ja pričala, ja znam vrlo dobro šta sam pričala. To ste pričali ti, tvoja majka, tvoj brat, to ste vi pričali. Dobro. Sve što je Munja rekao. Dobro. Tako je. Ne, nije istina. Istina. Ne. Eto, opet ono što si ti rekao večeras i što si rekao u pozivu, da, istina. Ali Munja je rekao da i dan danas sam dobra sa njima, da su mi se odrekli, da to nije istina. A on ti je to rekao, vjerojatno da si dobra sa njima, budući da provodite vreme. A ti kačiš storije non stop, baš zato da bi nekom kao Munji dokazala. Svaki dan ću da kačim storije. E, pa to je to. Pa to je to. Ja ti opet kažem da si ti manipulator, sad koristiš sad porodicu da bi se prala zbog nekih svojih starih postupaka. Znači, ja ne trebam da a što to mora neko da zna? A što da ne zna? A što mora da zna? A što da ne zna? A što, osjećaš pa neku potrebu? Pa da sam pametna bila. Pa da, osjećam potrebu. A koju? Kome dokazuješ? Potrebu. Ne, dokazujem kome njima. Kome dokazuješ? Dokazujem svaki put nekog ispred toga. Bebice, pa, a što, što ja sam, to dokazuješ evo da ti onda? Kažem nešto. A kome to dokazuješ? To valjda oni treba moje da porodice znaju. Kažeš njima i to je to. Moje porodice. To što će zastaviš story dokazuješ. Da. Što si ih razbolela pa im sad dokazuješ kao da evo, su opet, dobri. Evo opet, vidiš kako to. Neće pričati lepo sam. A to je tako. Ja kako sam ih ja razbolela? Pa si ti rekla se razbolili zbog tebe. Jesi ti to pričala u realitiju? Ne, nisam. Ja ću ti reći nešto. Ti si rekla da su se tvoji roditelji razbolili zbog tebe kad je bio počeo haos, Anita. Evo, nemam problem zato što sa tomom sam pričala neke stvari ko što si ti pričao meni. Pa nemam gnev prema tebi ko što imam prema njemu. Ali ja nemam gnev uopšte, nego me nervira što laže, što neće kažeš to je tako. Ne, bebice, nemaš potrebe da pričaš sa mnom loše. Evo, sad ću ti reći. Jedinu stvar koju sam rekla jeste pre nego što sam ušla što je Anita znala, kad sam saznala da moja mama ima tada tu bolest i to, ali nisam znala da mi otac ima. I nisu mi javili tada i grizla me je savest.
A to sam ti rekla i nikome nisam rekla to. A znaš što je meni krivo? Zato što prema tebi nemam ništa loše i ti meni opet to. Da, ja meni imam grižu savest, ko što je rekao Janjuš i svi koji smo dugo u realitiju. Imam, da, imam. Naravno, to zato što... Pa ne provodiš krivo mi je što ne provodim, ja, provodim da. Normalno. Krivo mi je što trčim za parama. Da idem da se slikam tamo, da jurim tatu po dvorištu, ne, po firmi. Ne, ne jurim ga. Da jurim mamu po firmi, da se slikam kao da... Gledaj, pa šta, samo ti kažem nešto. Daj, bre, ti moraš da shvatiš nešto, da je meni krivo. To vreme neće niko posvetiti. A vratit će ga story, šta? Ali to ćeš da kažeš? Ne, neće ga vratiti story, pa, vratit ću ga ja. Pa ti misliš da može tako vreme da se vratiš, da će dokači story, šta, ne razumijem? A to je što sad ti pričaš laž. Šta jedino je? Ja sam znala je za majku, ali za oca nisam. Jo, a sad, ja to ne razumijem, to sad tvoje priča. A slušaj ovo, što ti meni majka pričaš? Mi je rekla da ne ja pričamo njima, rekla ono mi je sa tomo, nakon čega sam, jedino što sam pokrenula ovu temu za porodicu, zato što bebica nekad, ne ovu sezonu, nego smo pričali otvoreno o tim stvarima i onda mi je krivo. Da neko drugi to iskoristi, ko što je munja, imam konflikt, razumeš tu Stepan i vamo tamo čovječe, sve. Ti ne razumeš, ali bebica nema razum. Nekim, ali ti ne razumeš. Zato ja prema njemu nosićem gnev. Ali mi krivo kad naš ona hoće da potoči to. Ti si se pravdala non stop, napala si Munju kako je on rekao da su se tebe roditelji odrekli. A on ti je rekao isto što sam i ja sad. A to si sve ti pričala dok smo bili unutra. To nije pričao Munja o tvojoj porodici, da je tvoja porodica htjela da dođe na televiziju Pink, Bebice, da se odre... Ja je tako bi upravo govorio. Jesi to ti pričala? Znaš koja je razlika između tebe i Munje? Što ti pričaš ono što sam ja pričala tamo. Tako ja je. Ti potvrđujem. Tako ali je. On je čovjek došao u emisiju i rekao da je čuo od prijatelja, jako bliskog mog, da se ne viđam s porodicom. Da im ne pomaže. Pa sada da se ne vidi. A to nije razlog da ti skačeš na njega i kome ti dokazuješ da li se ti... Ta je razlog. A koji je razlog? Što sad? Ta je razlog. Zato što taj dan, razumeš... Te fore, rekao mi čo... A što je problem? Prema njemu sam osjetila iskreno ti kažem, gledaj, prema tebi ne. Zato što, brate, ja sa tobom. Ja imam svoje mane ne... Paš kao što to, ako sam ja s tobom pričala, ti znaš koliko... Čovječe, ja te ne čačkam, jel sam ja nešto izmislio sad samo te pitanje? Bebice, ne, ali ti znaš da sam... Jel sam ja nešto izmislio sad? Da li si, evo iskreno, tada još kad je bilo ono, kad je bilo sa Marijom, kad si pobegao prvi put, znaš ono kad smo sedeli u pubu, da li smo iskreno pričali o tvojima i da li si mi isto pričali kad ti ocepalo se pismo, koliko ti je bilo krivo i za neke stvari, da li si htio da kažeš Miljani sve? I onda ja tebi dođem, pre svega, slušaj me, pre nove godine, pre nego što su oni ušli u vezu. Ja ti se poverim, mislim poverim, ajde, ja smo imali bubica, ali pričam, razumeš sa njim te stvari. Ja prema njemu nemam gnev, ko što je on meni pričao. I onda mi govori, on meni porodi sa Munjem, nema šta ti njega da braniš. Ti jesi rekao činjenice, argumente koje sam pričala tamo. Ja sam samo rekao... Bebice, neću da dozvoli da... Ne, ti opet radiš... Ne, ne, opet pokušaš da radiš... Tebi krivo što je on stao na njegovu stranu. Da, bebice, jesi u pozivu rekao da sam ja rekla to tamo. Ja sam potvrdila, znaš i sam. A ne može da ga pravda za stvari, ali on je rekao sada šta se dešava. Ali to ako nije tako, sad ti pokušavaš sa svojim storijima da dokažeš Munji da to nije tako. Ne, bebice. Jel to pokušavaš? Evo sad ću te reći. Evo da ti pitam nešto. To su gluposti. Evo da ti kažem nešto. Moj dan ili spavam ili odem u želicu sa Dunjom. Ja trebam, znači ne trebam da kačem storije da neko ne bi pomislio da se pravdam. Ali to tako izgleda. Ti pa to čekaj, stani. A kad sam kačila sa Anitom, bilo je da nisam sa porodicom. Ja, pa to sad zato što ne smeš da kačeš sa Stefani. Dobro, šta? Stefani neće da prihvati da ste u vezi i sad ne smeš da kačeš sa Stefani. Ja nisam sa Stefani. Vaši. Ja nemam problem da ti pokušam. I sad to trebamo mi da... Nemo kombinacije, kao. Ne, ali stvarno nisam. Ja, pa da, pa ti... Razumeš? I za razliku od drugih ljudi, prema tebi mogu da kažem da stvarno nisam. Ali me boli uvo, ti si meni isto rekao to kad je me prebilo dovode, onda je bilo Stefan. Stvarno nije. Naravno. Stvarno nije. Naravno. Ali ti kažem, nije problem ništa, nego kapiraš da smo se ja i ti našli u situaciji, ti si, brate, sve ostavio, pritom ti imaš još i decu, ostavio si pa te ja nisam kinjela, nisam ti to nabijala na nos, a ti meni sad nabijaš na nos. A ja sam mogla te... ...mene da te komentarišem. A ja sam bila uz tebe. Ti opet, tako da je ružno. Ti opet, ali ti opet kažeš da ja tebi nešto nabijem na nos. Ja ti opet kažem sve što si ti pričala. Da, ja sve što sam pričao jeste. Ja sam se okrenuo leđa moje porodici, dobro, da. A nije moja porodica htjela da okrene meni. Dobro, pa i oni dobro, pa evo nisu ni meni. Pokušavali da me dozovu i mi smo imali kontakt, je bilo ja sam pismo dolazio sve. Kući. Zamisli da sam ti ja rekla, evo nisi, da sam verovala u Miljanine priče, da sam... E, pa to ja je velika razlika, lični zato što, konflikt. Zato što razumeš? Ja sam u glavi čist, ja znam šta je istina. A tebi se lomi, razumeš, okay, ti u glavi evo, ne, da je ne, porodica evo, htjela da ti ne, se odrekne. Evo da ti pitam, da li sam ja mogla tada tebe da komentarišem? Naravno, isto. Što nisi, li ti brani neko?
Naravno da neću to da te komentarišem, da pričam o tome, nego sam bila uz tebe. Čovječe, ti moraš shvatiti. A ti si došao sada i mi pričamo samo o tome. Ti moraš da shvatiš. Pa ti si komentariši ti mene. Ne, da, to je jedino u pozivu. Komentariši ti mene. A nema potrebe da komentarišaš porodicu, jer ti si počela sad prvo o porodici da pričaš. Malo više smo tu. Ja nemam deca, ti imaš. Imam, i šta je problem? Pa ništa. Što niko ne zna šta je s mojom decom i što niko ne zna kaka je moj odnos. Da, negdje treba ti sve do znanja da ona, da je takva kao ti, ja sad prevodim misli, ako ti dobro čitam misli, da je ona takva kao ti, ona bi mogla tebi da kaže i da veruje u miljenine priče, pa jel viđaš decu, ne viđaš decu, jel daješ pare za decu i tako dalje. Da, ali 90% ljudi je verovalo u miljeninu priču. I mene to ne interesuje. Ali ja se nisam trudio nikada to dokazuje. Ne interesuje te, gledaj, da sam gledala, da sam pobila pola naroda, Srbije, svega mene se porodica nikad ne bi odrekla. Da nju to pogodilo i da tako nikad, zato što je svešla da je to istina. Ne, Bebica, da ti kažem, što ja mnogo veće breme nosim od vas. Ja sam priznala, mislim, autovala sam se javno, pa me nisu moji, niti cela familija ostavili, niti bilo šta. To što sam ja iskrena, pa sam rekla da su mi oni zapretili, nikad me se ne bi odrekli. A ne da pričaju laži kako ne pričaju sa mnom, kako im ne pomažu i ostale stvari. Ti si rekla, ja mogu i da citiram, da si rekla da je tvoja majka htjela na televiziju Pink da dođe da se odrekne. Da, zbog toga što je htjela da mi zapreti da ne bi bila svadba. Da te odvrati od te ideje. Tako je, a ne stvar. A vidim, to je na tebe baš uticalo da ti ne napraviš svadbu. Pa ne može na mene ništa da utiču. I sad ćeš tako što okrećiš story da im dokažeš da ti žao. Ne, ne može, ni dan danas oni ne mogu da utiču na mene, niti niko. Mogu sama na sebe. Sa sada se vidimo na prvo uključenje, čeka nas neko već dugo, ja se izvinjavam. Dobro veče. Dobro veče.